E, Vojne, naš sam vinjak, Vojne. Šta? Jesi spreman? Spreman kuš kapu. Vršimo jedan eksperiment, trenutno. Evo, prvo na pet, što se kaže. Dobro, na pet. Mogu reći da je lako. Pogledaj kako, ko ti Igranka, ništa ti ne smije. Čekaj, ajde, ako možete. mislim da je vreme za još. Šta tu obriši, lud? Ovo već nije Igranka. Ajde! Ne ubiće. Ma slomio skej, da bog da jebem ti. Ma što čak? Da ja ću. Počet ćeš mi slati. Ne, Buros, ti si debil. Evo, evo, evo. Šta je bog, što sad dajem strahom? Kako da je bacio? Nije, tu si ubiće. Evo, Vojnje je imao problem sa trakom i uplašio moju mačku. Znači mačka kad se uplaši uvijek se sakrije ispod kreveta. Šta je bilo? Ha? Ma sad si hrabra. Sad si videla da smo to mi pa ideš sad u život. Čitali smo komentare ispod prošlog videa našeg drugog vloga. I čuo sam da se žalite kako promovišemo izlaske, kako promovišemo previše alkohol. Tome je došao kraj. Prelažemo na zdrav život. Da, jedan bar. Ovako, uzmite pola šake badima. Tako, pola šake ovoga. Indijsku orahu može malo više, zato što indijski orah da jede. Neko ne jede, morah. Jagoda, mora jagoda. Jagoda, jagoda ovoga. Jagoda direkt ide. Jagoda direkt ide, se ubacuje i koliko ide? Od 5 do 6 jagoda. Ne, dve. Dve. Nećemo da prosimo na tebe. Dve proteinske pločice. Sve uzmite, promješate i direkt ide tu. Ananas stavite dok je curi 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, ajmo svi zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, dosta. Uzmite otprilike ovako. Trebaš malo vode. Zagriznite koliko banane uhvatite i ispisnite ovako. Aktivna voda koja je puna, da kažemo, hidrata. Nije reklama još. Dosta vode. Pričamo o proteinskom šejku. Glavni sastojak je zlatiborski protein. Opa! Tako je, proteina i ovako. Znači, alkohol ne promovišem uopšte. Poslednji alkohol... Sastojak, što se kaže. Poslednji sastojak... da kažem, slatko od kupine. Kolega, ne. Kolega, smo rekli ne alkohol, alo? Nije alkohol. Nije. Dakle, što piše vino? Pristupite šanku. Nije, nije vino. Ne, nek pristupi šanku, gospodin. Pristupi. Dođi. Uzmite farijaču i to mora da se smesa s jedinom. Šta je s tobom? Dobro bre čoveče, šta je s tobom? Zašto nisam stvari? Jebote, koji ti bolj? Od kuće bre. E? Nož! Neću da stavim noža! Gustacija? Naravno, mi smo Srbi, pa moja. Opa. Ručili proteinski šejk. Da, izvolite. Bez alkohola. Tako je. Da, da. Hvala. Svi Srbi? A želim da čujem mišljenje samo. Naravno. Samo mi recite, izvinjam se, da li se pije na iskap, to jest na eks, ili da ga popijem u delovima? Na eks, naravno. Na eks, naravno. Šta smo mi? Zna se kako se u izlasku pije. Da se popijete. Nikad bolje nisam pio. Žele bih da naručim cijelu dozu proteinskog šejka. Kako se zove šejk? Uzdravlje! Živjeli!
Što delfinje, brate, ne promovišemo druge kanale. Ovo je baš super. Hvala vam. Aj sad da vidim ko promoviše alkohol i bludi nemoral. Ako ste zainteresovani svratiti na proteinski šejk, kako smo rekli, gdje otvaramo? U bioci. U bioci da mi pušiš džoci. Hvala što ste gledali ovaj klip, uskoro bit će još mnogo luđih stvari, znači, Vojne, ili imaš nešto da dodaš? Što? Like, share and subscribe.